Dobro jutro u vlogmas broj 26. Vanessa, šta? Danas je 26. vlogmas. Uh-huh. Ej, majicu si obojala? Da, i sokne. Zoknice, ovo je gumica za kosu. Ne, to nisam ja. To je Vanja bojala? Da. Uh-huh. Ali vi znate kako to ide, zna Vanja? Vidi kakav si mi sto lepo bojala. Pa lepo je. Vidjet ćemo kako će biti. Koliko Vanja mora? Jedan sat? Ja. Jedan sat da stoji. Jedan sat da stoji i onda se opet opere, jel da? Da. Što je to? Gumica za kosu? Ne. Nego? Sa... Aha, ona za kosu. Ima i ovo... Pertle. Ne da li skarmo? Stavi roza, lepo je roza. A ja sam tu već. Pa još? Ajde, vidjet ćemo kako će kasnije da izgleda. Ćao prijatelji, evo da vam se javim u vlogmas broj 26. Danas je dan da ni ptice ne lete. Onda možete da zamislite kako je danas. Evo, mogu vam jedan deo pokazati. Evo. Ovo je današnji dan u Vecikonu. Kiša pada, ceo dan. Bilo je nešto kao malo se razvedrilo, kao sunce. Ja se još obradovala, super. Ali ništa od toga. Vanessa je bila napolju, igrala se. Kod nas je dan dosada. Ja sam ustala u 4:30, jer sam bila gladna. Znači u 4:30 sam ustala da bi jela. Jela sam, završila sam sa jelom, popila sam kaficu da bi onda ručak bio. Ručala sam, pa onda uvek nešto uzmem pa grickam, nemam pojma. Te kolačiće neke, te otvorim frižider pa tražim, te hleb uzimam, te pola avokada sam pojela. Ja ne obavim, znači jedem kao da izvinete svinja. Danas, evo, bukvalno jedem kao svinja. Sretna sam jedino što je Vanessa išla napolje pa se igrala sa društvom. Malo na vazduh, ali inače, ljudi, ovo je žešća depresija. Moram vam pokazati ovaj mozaik što Vanessa pravi, što je, to jest što je dobila. Ja sam danas jedno 2 sata odradila ovako manji deo. Znači, ladno 2 sata mi je trebalo. Pogledajte, ona je to juče dobila i pogledajte koliko je odrađeno. I to, kao što sam rekla, stavi se, zakači se na zid i to kad je mrak, svetli. Prelepo je. I moram vam pokazati još ovo što je Vanessa danas, to jest jutro, sa Vanjom radila. Znači, ovo je majica, pertle, ovo je ona traka za kosu, čarape i 2 gumice. To ovaj su zavezale i onda su sa bojama obojale, ali pošto je danas svetac, ovaj, to ćemo tek sutra da operemo. Tako neka stoji, pa eto, ako stoji malo duže u boji, bolje će možda i uhvatiti. Tako da danas to nećemo oprati, nego tek sutra. Ništa ne radim, ljudi. Pa ni, ne treba ništa da se radi danas. Ali, taki mi je dan, znači, katastrofa. Ne znam da li sam umorna, ne znam da li nisam umorna. Znam samo da jedem i da jedem i brate mili samo žderem kao stoka, da to već nije normalno. Sretna sam što sutra idem da radim. Pa bar ću tamo malo ovo što sam u protekla 2-3 dana pojela, da malo tamo se malo više pokrećem i šta ja znam, tako da ovaj, nema vremena da jedem tamo. Tako da se radujem, verujte mi. Rekla sam da sam malo preterala sa hranom danas, da bi pre jedno 30 minuta moja ćerka nazvala me i kaže: mama, ovaj, mi ćemo ono nešto kao da jedemo. Pa kao ćete i vi? Pa reko, šta ćete da jedete? Kaže: pa kinesko. A za kinesko, znači, ljudi, ne mogu reći nikad ne. Znači, ja ću sada kinesko da jedem. Pošto volim
ljuto. Tako da, Bože, pomozi, jel ću da pukanem. Ovo društvo stigla je večera. Ovo je od Kineza. Juneće meso sa povrćem i sa pečenim testom. Da, ovo je od muža. On jede junetinu koja je onako rešpečena sa pirinčem. Je li fino, Patrik? Sve je fino. Sve fino. Dobro, Valentinu nećemo. Valentinino je pile, isto kao i moje, samo što je piletina i supa od jaja i tofu. Najbolja, ljudi. Evo ga, prijatelji, da se pozdravimo za današnji vlogmas. Vidimo se i čujemo se sutra. Sutra je ponedeljak. Opet sve i ovo na novo. Tako da idemo da radimo. Ne znam, vi mene uopšte vidite. Dobro je, vidi se. Idemo da se sredimo za spavanjac. Kao što rekoh, sutra je ponedeljak. Idemo ponovo u radne pohode. Tako da, prijatelji, želimo vam laku noć. I sutra se vidimo i čujemo. Opet prst. Ćao! Zaboravila sam još da kažem. Ona večera. Pojela sam sve. Sa tri čilija. Tako da mi je baš prijalo. Baš mi je prijalo. Ljudi, nemate pojma. Ajde, zdravo. Čujemo se sutra.